Previše padavina uz visoke temperature i veliku količinu mulja, koji se već godinama nalazi u jezeru, izazvali su pomor oko 100 kg ribe. Kada se uzme u obzir da je ukupni riblji fond Palećkog jezera preko 15 tona, ta količina nije alarmantna, objašnjavaju u nadležnom preduzeću. Pa 25. i 6. juna smo mi, naša čuvarska služba je registrovala na Paliću sporadična praktično uginuća ribe, tu je bilo 100 kilograma, o tom je obavešten nadležni inspektor i naravno njegova sugestija je bila da nastavimo dalje da pratimo i u slučaju nekih većih eventualnih pomora da budemo u kontaktu. Čim se primeti da je riba uginula, sakuplja se i odlaže na sanitarnu deponiju javno-komunalnog preduzeća Palić Ludaš. Za sada nije zabeleženo uginuće ribe u jezeru Ludaš. Pa manje više uobičajeno, pošto znate i sami da smo imali kišnu sezonu i tako. Za sad još nema nekih drastičnih situacija, ali mi pratimo stanje, pa bit će na vreme signalizirano sve što treba. Grad je pre par godina započeo akciju čišćenja jezera. Kako se ne bi događale ovakve situacije, urađen je i projekat za kompletnu sanaciju jezera Palić. Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine obezbedio je 60 miliona dinara za sanaciju jezera Palić, što je dovoljno za postavljanje zelenog pojasa oko jezera. Najneophodnije je da se uklone uzroci zagađenja jezera, kao i stvaranje algi.